U građevinskoj školi na Zvezdari u ovim trenucima trebalo bi da počne takmičenje najboljih učenika budućih zidara, tesara, keramičara. Kako je zamišljeno takmičenje, koliko budućih zanatlija učestvuje, to će nam reći Maja Spirić. Maja, dobro jutro. Dobro jutro, Dušica, još jednom. Takmičenje je upravo počelo. Oko 50-ak učenika budućih zanatlija, i to kažu vrhunskih, s obzirom na to koliko su poštovani u zapadnoj Evropi, pokazat će svoje znanje u oblasti keramičarstva, zidarstva, tesarstva, armirača. Takođe imaju svojih 5 minuta na ovom takmičenju, a o svemu više ipak reći će nam Dragana Radovanović, direktorka škole. Dobro jutro, naravno, i pitanje je li bilo naporno organizovati ih i da li ima treme? Dobro jutro. Pa mi svake godine organizujemo školsko takmičenje. Naša deca su na to navikla. Mi smo srećni što naša deca godinama osvajaju prva mesta na republičkom takmičenju. Dakle, ovo je sad kvalifikacija za republičko takmičenje. Međutim, nažalost, neće svi učenici imati mogućnost da se takmiče na republičkom takmičenju, zato što obrazovni profili zidar, tesar i armirač se školuju samo u našoj školi, tako da se ne organizuje republičko takmičenje, pošto prosto nema konkurencije iz drugih škola. Ono što je interesantno, to je da u vašu školu vrlo često dolaze i osobe sa završenim fakultetom na prekvalifikaciju. Pa mi otprilike svake godine koliko upišemo redovnih učenika, toliko nam se pojavi i odraslih na prekvalifikaciju. Uglavnom je njihova želja da se prekvalifikuju i da idu u inostranstvo. Evo, mi smo rekli, hvala vam najlepše na ovim informacijama, mi smo rekli da se nalazimo u radionici gde svoje znanje pokazuju zidari. Sa mnom je Aldini Adis. Jel prvi put učestvuješ na takmičenju? Prvi put. Koji je tvoj zadatak? Da zidam zid od stub od opeke. Jel teško to? Kakav je zadatak? Koliko redova? 6 redova. Nije teško kad se nauči. Lako to. I šta očekuješ od ovog takmičenja? Šta bude, bude. Hvala ti najlepše, srećno danas na takmičenju. Eto, Dušice, toliko za ovo javljanje iz građevinske škole na Zvezdari. Hvala, Maja, još jednom. Nije šala.